Dobar dan, drago moj momče. Dobar dan, drago moj devojče. Dobar dan, dragi moj drugar. Dobar dan, draga moja drugarko. Oko mene stalno titra. Oko mene stalno vibrira, oko mene se stalno komeša oblak prijatnosti. Neki kažu da je to harizma, ali to je tudica. To je tudica, strančica, reč, strančica, strane reči. Naš prevod bi približan bio ili doslovce oblak prijatnosti. Kako sam ja dospeo da stalno, neprestano titra, komeša se, vibrira oko mene oblak prijatnosti. Jednostavno, da jednostavnije ne može biti, dragi drugar, draga drugarko, drago momče, drago devojče. Decenijama sam bio učitelj, koristio učtive, izricao učtive reči. Decenijama sam izricao ljubazne reči. Decenijama sam, dve, tri decenije, najmanje, sam izricao pristojne reči. Nemerljivu količinu više pristojnih reči, ljubaznih učtivih, nego onih drugih suprotnog značenja. Decenijama sam izricao iskrene reči. Decenijama sam izricao milozvučne reči. Decenijama sam izricao sve korisne reči. Decenijama sam izricao reči ободрења. Decenijama sam činio postupke korisnosti. Decenijama sam činio gestove pomoći. Decenijama sam mislio misli o lepoti. Decenijama sam mislio lepo o svemu i svačemu. Decenijama sam imao osjećaj dragovoljnosti u svemu. A dobro, ne baš u svemu, nego u ogromnoj, ogromantnoj količini postupaka koje sam činio. Lako je, prelako je da stvoriš i ti oblak prijatnosti koji će titrati oko tebe, kolati, vibrirati. Možeš i ti to. Lako je, prelako. Samo zavisi. Dobro, ja sam koristio nekad nelepe reči, nelepe postupke, ali decenijama sam, kažem, koristio lepe i postupke pomoći. Izricao lepe i korisne reči i reči ободрења. I nadjačao sam onu nelepu stranu. Možeš i ti to, kažem, lako je. Veruj mi,
Drago Moncho, Drago Devoce, Draga Ženo, Dragi Drugaru, Draga Drugarko. Samo je dovoljno da ovde, u umu, razumu, postaviš ispravne merne vrednosti. A upravo sam malo od početka o njima govorio. I ono što kažem u nekoliko, i napisao sam u nekoliko pisanih motivacija i rekao u nekoliko govornih motivacija, jednim korakom prelaziš dalinu. Sreća ne postoji, sreća je u oku posmatrača, a posmatran je samo vesel i radostan. Tako da, lako je prelako, možeš ti to. Hvala na slušanju, gledanju, praćenju, čitanju. Vidimo se. Uživaj ovom lepom danu. Ovde je u Beogradu, na Novom Beogradu, negde oko 25 i više stepeni. Ali i tamo gde je kiša, ti nađi moment lepote koji ćeš, sa kojim ćeš uživati i u takvom danu. Veruj mi, ja tako činim već decenijama. Hvala vrlo na slušanju, praćenju, gledanju, čitanju. Vidimo se, svako dobro.